Naša sugrađanka Vera Marković do sada je objavila 5 knjiga poezije za decu i odrasle. Vera je danas gost u studiju televizije Šumadija. Povod za njeno gostovanje je nova knjiga Svakodnevica koja je nedavno objavljena. Kakav sadržaj nas očekuje u novoj knjizi? Pa evo, to su pesme najčešće iz života. To su takve da se, šta znam, ima o svemu i svačemu, ali su to nekako doterane, da kažem, zahvaljujući ovom Vladeti Kolarević smo nešto uradili, pa eto sad da promovišemo i da kažemo da ćemo 4. jula biti u biblioteci, promociju praviti i da pročitamo neku, da naši vaši gledaoci čuju o čemu se tu radi. U vašoj knjizi Svakodnevica nalazi se tekst u kome stoji da pišete od rođenja i mislite u stihu. Pa pišemo, to valjda su sva deca tako i počinju pišu, ali ja sam eto, da kažem, kao jedno seme imala tako svetlost i vlage da bih dalje trajala, da bi krenula, jer znam da možda 500 danas naslova, izvinjavam se, da 500 naslova danas ima možda knjiga što se pesama tiče, ali eto ja malo da sama sebe nekako volim poezijom, da tu i sebe malo istaknem, ne znam nija sama kako. Odlika vašeg stvaralaštva jeste da pišete jasno i razgovetno, čime ste nadahnuti? Pa eto, najviše, ne znam nija, prirodom, decom, to mi je nekako sve, život u stvari svakodnevni, pa se tu stvori neka pesma, dobro, mada nije to sve poezija, ali eto, nešto se izdvoji i za poeziju. Rođeni ste u Bosuti, živite u Venčanima, mnogi vaši stihovi su o zavičaju. Tačno. To sam, valjda kad sam udala se mlada, 18 godina, pa sam pisala tamo pesme, ima neke koje su čak iz otud, iz sela Bosute, i pa kad sam otišla u Venčane, zavičaj je falio, pa kasnije kad su deca došla, onda se to sve malo promenilo, pa sam pisala i o deci u prošlim ovim knjigama. S obzirom na život i rad na selu, kako uspevate da uskladite obaveze i pisanje, kada pišete? Pa, nema veze šta radim. Nije ni važno ni gde sam, ni kako, kad eto, neka misao padne, ja obično nosim, sad ima dao Bog telefon, pa telefon se napiše i onda prepisujem u svoju knjigu. Recenzent nove knjige je Vladeta Kolarević. Koliko vam znači njegova pomoć? Njegova pomoć mi je mnogo značila, baš mi je zaista, mnogo mu se zahvaljujem i ovim putem. I baš je zaista čovjek koji hoće da pomogne. Baš ovako, ja nisam školovana za pisanje i to, i zaista mu mnogo hvala. Hoćete da nam pročitate neku? Evo, rado. Ponesi me, snažna ptico, ja i nemam svoja krila. Ponesi me u svet bijeli, tamo gde još nisam bila. Tvoje jato nek nas prati i sa pesmom glasno kliče. Ja ću seme svuda bacit, celim svetom neka niče. Posijaću ljubav večnu, neka sreća vlada samo, jedno drugom od sveg srca, ne mereći da je damo. Obići ću zemlju plavu i lepote videt sveta, kad se svome domu vratim, za mnom ljubav neka cveta. Mesec žuti i zvezdice, i sunašce toplo milo, nekokite i pozlate, livade, šume i vodeno plavetnilo.